Snímeš, snímeš. Ulezem da sednem, evo ti knjižica, nema da idem kod lekara. Loše mi je. Ma loše mi je prijemljata. Ne uzimaju, nego kad ti stigneš na red, ta ide etika. Šta je bilo? I uzono za redne, možda doješ na red ko treba. Sad jel ide po redu ili koliko poče, možda snimiš. A? Možda ulazi ova pred mene, gledaš prvenstvo. Kad čekate li? Nima pola sata. Ja sam sve vreme u mjesto. Čekamo Slavice. Ođa! Čekaš? Čeka. Ama ti Slavice, to ide posle nas. Pa što ne dođeš ovdje? Pa neću se guram. Mene, ja moram. Pa gurati se. Neću. Ko se ne gura ne može da ući. A evo, čekujete da vas prozovu ili? Čekamo. Ja ti kažem, vidi da čutu. Ne šta prozivo, ne prozivo, nego koji kako ulezne me. Koji kako ući. Nema pa ne prozivanje. Nema pa. Dve ambulante i ništa više. A, dve ambulante. Dobro. Čekate dugo, a? Dugo. Što ne stanete u red, lepo pa? Pa što ne stanemo, ja stanu tamo, oni dojdu odavde u led. Idemo već što mi idu preko reda. Sve preko reda. Sve preko reda. Ono već je preko reda, nego treba reda. Dok je tako ovaj običan narod. Da se muči. Došlo vreme da čovjek ne može ni da se razbori. Ne smije da se razbori.